Dobar dan, poštovani gledalci. Počinje Hronika Pirotskog okruga na Dlanu za četvrtak 25. jul. U narednih 30 minuta, između ostalo, govorimo o infrastrukturnim radovima, ali i humanosti i događajima iz sporta. O svemu tome u narednih pola sata, ovo su vesti dana. Nastavlja se uređenje ulica u Pirotu. Uskoro će sve ulice u selima imati imena. Kako letnje temperature utiču na kućne ljubimce. Nekada smo imali jedni druge. Imali smo tradiciju i poverenje. Pouzdanost je bila važna. Tražili smo sigurnost i sticali snagu. Vremena se menjaju, ali prave vrednosti ostaju. I tradicija se nastavlja. 45 godina prijateljstva. Dunav osiguranje. Brojni infrastrukturni radovi tokom leta i u Pirotu. Ulica Momčila Milutinovića, jedna od najfrekventnijih u naselju Tanasko Rajić, danas je dobila novi sloj asfalta. Finalne radove obišli su i čelnici lokalne samouprave. Postavljanjem finalnog sloja asfalta završena je rekonstrukcija ulice Momčila Milutinovića u naselju Tanasko Rajić. Vrednost ovih radova je 9 miliona dinara, rekao je zamenik gradonačelnika Vidojko Panajotović prilikom obilaska radova. Ova ulica koju sada radimo, danas koja se radi, bila je jedna od najgorih ulica u gradu ovde. Dužina ove ulice je oko 300 metara, vrednost ovih radova je oko 9 miliona dinara. Znači mi svuda radimo i ovde u gradu, u selima, radit ćemo, evo sad radit ćemo Krupac, radit ćemo Poljsku Žanu, radit ćemo u Novi Zavoj, radit ćemo u Gradašnicu. Prošle godine smo mi napravili projekat, ove godine za neki dan. Možda za neki dana počnemo sa radimo i gore u Gradašnici, tako da planiramo da svuda ravno nam bude raspoređeno. Što više na selu, više u gradu, ali da svi budu zadovoljni. Rekonstrukcija podrazumeva i kompletnu zamenu vodovodne i kanalizacione mreže, te je zbog toga važna usaglašenost planova svih javnih preduzeća koje se bave ovim poslom, istakao je Milan Popović, predsjednik Gradske skupštine. Mnogo toga zavisi da li je kanalizacija, da li je voda sređena, da li je to promenjeno, jer znamo dobro da je ostao jedan veliki broj kilometara i ulica gde još uvijek je ta kanalizacija i voda nesređena. I sad se ta prilika koristi da bi se to sredilo, da ne bi kasnije imali problema. Ovde smo negde otprilike na 2400 kvadrata uloženog u asfalt, negde oko 800 kvadratnih metara je trotovari i ivičnjaci, vidite da je to sve promenjeno, a ostatak je negde oko 1600 kvadrata je sam trotovar. Predsjednik mesne zajednice Tanasko Rajić Miroslav Lilić istakao je dobru saradnju sa lokalnom samoupravom. Ovo je jedan od možda, da kažem, završnih udaraca, odnosno projekata na našu infrastrukturu. Kao što vidite, ovo će biti predivna ulica, a tako nije bilo samo pre nekoliko dana. Naselje Tanasko Rajić je poznato kao jedno od sređenijih i uređenijih i nema razloga da se ne nadamo će u tom istom pravcu i nastaviti. Panajotović je ovom prilikom naglasio da očekuje da će uskoro biti rekonstruisani i regionalni i magistralni putni pravci na našoj teritoriji. To je nedavno i ministarka Mihajlović istakla tokom posete Pirotu. Na ovaj način će kompletna putna mreža dobiti na kvalitetu. A ulice u svim selima na području grada Pirota uskoro će dobiti nazive. To poručuje iz Gradske komisije za nazive ulica. Na sednici Skupštine grada Pirota, održanoj 28. juna, usvojen je spisak za nazive 68 ulica u gradu i selima. Predsjednik Gradske komisije za naziv ulica Boban Tolić kaže da će ulice u svim selima dobiti svoje nazive. Dakle, radi se o nalogu iz Republike da i sva sela moraju imati ulice sa imenima, tako da je, eto, pred nama jedan veliki posao, imamo veliki broj sela i potrebno je da to uradimo što pre. Tolić je još jednom uputio javni poziv meštanima sela da šalju svoje predloge naziva ulica na razmatranje gradskoj komisiji. Evo jedan javni poziv i meštanima tih sela i predsednicima mesnih zajednica, mada su oni dobili pisane ove zahteve, da dostave imena, svoje predloge nekih značajnih ljudi iz svojih sredina,
ajde da probamo da ne budu to više junaci, da probamo da to budu neki viđeni ljudi iz sfere kulture, nauke. Gradska komisija će do septembra morati da pripremi predlog za nazive ulica u selima. Na jednoj od narednih sednica lokalnog parlamenta ta odluka će biti verifikovana. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova Odeljenja za borbu protiv korupcije uhapsili su dvoje turskih državljana Z i EI zbog postojanja osnova sumnje da su izvršili krivično delo krijumčarenje. Sumnjiče se da su, kako bi izbjegli carinski nadzor na graničnom prelazu Gradina, sakrili 2754 komada starog metalnog novca u specijalno izrađenom duplom dnu. Numizmatička vrednost procenjuje se na oko 300.000 evra. Turski državljani uhapšeni su po ovlašćenju posebnog odeljenja za suzbijanje korupcije Višeg javnog tužilaštva u Nišu. Određeno im je zadržavanje do 48 sati, posle čega će uz krivičnu prijavu biti privedeni Višem javnom tužilaštvu u Nišu. Nova humanitarna akcija za prikupljanje sredstava potrebnih za lečenje 13-godišnjeg Piroćanca Nemanje Cvetkovića biće organizovana 30. jula na Gradskom trgu. Detaljnije o tome u narednim minutima. Gosti u studiju, već nama dobro poznata frizerka Radmila Đorđević, Lala, koja je već gostovala s obzirom da je grupa frizera već organizovala izvesne humanitarne akcije. Najavit ćemo humanitarnu akciju gdje će se prikupiti sredstva za 13-godišnjeg dečaka Nemanju Cvetkovića. Mi smo već pričali o tome, bio je humanitarni koncert koji smo pratili i iz tog razloga je danas sa nama da o Nemanji razgovaramo njegova sestra Nevena Igić. Ovo je odlična prilika da najavimo jedan događaj koji, ja verujem, kao i do sada Piroćanci će rado podržati. Kada ćete i šta organizovati? Lalo, vi ste predstavnik grupe frizera, pa nam vi recite o tome. Da, jeste. Evo, održat će se akcija 30. jula, tačni utorak, treća po redu akcija. S tom razlikom što će ova akcija da se održi na javnoj površini, to jest ispred Doma kulture. Sa nama će učestvovati mame Piroćanke koje će imati svoj štand i koje će na tom štandu prodavati u humanitarne svrhe svoje džakonije koje će da spreme do tad. Biće i Nevena koja će da, ona će stvari sama reći o tome šta će ona tamo. Eto, Nevena, prvo da te čujemo i ti ćeš se priključiti akciji, šta ćeš ti raditi tog dana? Pa, smislila sam da zabavljamo malo decu, da im crtamo nešto, neke maskice, da boje, da crtaju, da se igramo i tako, svašta nešto. Biće još nekoliko mama pored mene. I smislili smo da, mislim, uz podršku ljudi, bit će suncobrani tamo, stolovi, tako da će deca biti bezbedna, bit će im i zabavno, zaštićeno od sunca i tako. Eto, sad ćemo podsjetiti zašto u stvari se sve ovo organizuje. Ti si rođena sestra Nemanji. Nemanji ima 13 godina, njemu je, kao što si rekla, nedavno otkriven tumor moždanog stabla. Ono što tu sad predstavlja cilj jeste njegovo izlečenje, a za to su potrebne izvesna sredstva. Koliko je novca potrebno i, ajde da kažemo, gde je Nemanja sada očekujući ta sredstva da krene dalje proces lečenja? Trenutno je kod kuće, pravi pauzu od zračenja. Nakon terapije od 30 zračenja ima sad pauzu od par nedelja, to možda ide i do 6 nedelja, vidjet ćemo šta kažu doktori. Sad se sprema da ide u Tursku, da se tamo radi biopsija. I za tu biopsiju, samo za to je potrebno izdvojiti 10.000 evra, a kasnije će trebati još za dalje lečenje. Pošto je nemoguće da se radi bilo kakva intervencija, operacija ili tako nešto, radi se ciljana hemoterapija i verovatno će za to kasnije trebati još, ali za sada samo za biopsiju treba 10.000. Da, znači, ova akcija je usmerena i dalje. Mi smo imali, Vladimir Stojanović je organizovao humanitarni koncert. Ono što treba da pomenemo, postoji kutija u nekim prodajnim objektima, je li tako? Tako je, po celom gradu. Ja sam vidjela po kafićima, marketima, pekaricama, svugde, stvarno. I organizuje se, evo, baš, ne znam koji je dan danas, u četvrtak. Četvrtak i danas. Aha, večera se organizuje žurka u Lisi za mog brata. Bilo je pre par dana isto u dečijoj igraonici neki maskembal,
prošle i preprošle nedelje isto, tako da se stalno ljudi odazivaju, da stalno se nešto organizuje i stvarno sam i ja i moja porodica smo jako zahvalni na svemu tome što naravno, ljudi rade. I tek sad smo vidjeli da je stvarno Pirot grad u kome žive ljudi sa velikim srcem. Lalo, vi to možete da potvrdite. Rekli ste da je treća akcija u pitanju s tim što ste i ranije napomenuli da je bolje da je na otvorenom prostoru, da može da okupi više ljudi. Kakve su bile prethodne dve? Da li je odziv bio dobar? Prethodne dve su bile odlične. Znači, odaziv je bio fenomenalan. Čak je to odjeknulo i mnogo dalje od Pirota. Tako da dobili smo ono pohvalu i kolega i svih ostalih. U ovoj akciji učestvuju još frizera koji nisu učestvovali u prethodnim akcijama, priključili su se i veoma mi je drago zbog toga. Tako da biće 15 frizera otprilike, trebalo bi da svi budemo tamo u toku dana. Tako da muški, ženski da će, frizer. Da, biće tu i muški, ženski frizer, biće tu ovo, mogu i decu da dovedu, znači na šišanje može, šta god znači. Možemo da kažemo jedno druženje u principu. Evo, upravo tako, hoćemo ono čisto malo da to malo podignemo na malo veći nivo i da se to malo više čuje, da se eto, tog dana izdvoji za to. Lalo, sve pohvale, vi praktično delujete sada kao neka neformalna grupa, ali ono što je bitno jeste da širite i svoj krug, kao što kažete ima tu još novih frizera, ali evo već treća akcija, znači već postavljate neki standard u tome. Da, kao što sam možda nekad i napomenula u prethodnim akcijama, da smo mi frizeri pre svega humanisti. I stvarno, nekako to da smo mi neka konkurencija, apsolutno nema nikakve veze. Mi se super družimo i van svih ovih aktivnosti, tako da smo sad malo mnogo više složni i to sve, tako da moje drage kolege, podržavamo i mi kao mediji, naravno sve to. Vama hvala na ovom gostovanju, a nama ostaje da vas pozovemo, kao što ste čuli, 30. jula na Gradskom trgu od 10 do 18 časova, raznovrsni programi, frizeri, šminkeri, ali kao što smo rekli, najvažnije je to druženje i koliko je moguće ko da pruži sredstava za prikupljanje pomoći za dalje lečenje dečaka Nemanje Cvetkovića, našeg sugrađanina, i kao što uvek kažu kada su humanitarne akcije u pitanju, naše malo nekome znači mnogo. Ono što je za svaku pohvalu jeste reći i kod samih organizatora da je ovo treća akcija i za druge koje smo pomenuli da organizuju brojne akcije kao podršku ne samo Nemanji nego i ostaloj deci, i sve pohvale Piroćancima s obzirom da pokazuju svoju humanost svakog puta i prilikom svake akcije. A tokom vrelih letnjih dana neizbežno mesto za rashlađivanje i odmor su bazeni. Poslednje analize vode iz svih bazena na području okruga koje kontroliše Zavod za javno zdravlje pokazuju da je voda odličnog kvaliteta za kupanje i rekreaciju i u skladu sa pravilnikom o zdravstvenoj ispravnosti bazenskih voda, kaže za našu televiziju doktorka Tatjana Vidanović, specijalista higijene Zavoda za javno zdravlje Pirot. Voda se uzorkuje jednom nedeljno. Zavod ispravnost vode za kupanje i rekreaciju i ove sezone kontroliše na kupalištima u Babušnici, Beloj Palanci i Dimitrovgradu, dok kontrolu uzoraka vode na Pirotskom zatvorenom bazenu zavod radi tokom cele godine. Kao i ljudi i životinje mogu doživjeti toplotni udar prilikom visokih dnevnih temperatura. Kako pomoći kućnim ljubimcima da lakše podnesu vrele dane? Evo šta kažu veterinari. Visoke dnevne temperature opasne su naročito za pse i mačke ukoliko nemaju način da se rashlade. Direktno izlaganje suncu može dovesti do sunčanice ili toplotnog udara. Iz tog razloga preporuka veterinara vlasnicima je da šetaju ljubimce ujutru i uveče i uvek nose vodu. Za vreme vrelih dana primeniti i poseban režim ishrane koji podrazumeva obroke u ranim jutarnjim satima i tokom večeri. Pa sve što važi za ljude, važi i za životinje, oni su također živa bića. Najvažnije je ne ostavljati pse, pošto su psi češći ljubimci od mačaka, u zatvorenim automobilima. Eto, to bi bila neka opaska koju vredna pažnja. Pa naravno ne šetati po najvećim vrućinama, izlaziti ili ujutro ili uveče. I hranjenje otprilike tada obavljati.
voditi račun o tome da generalno odrasle životinje ne jedu mnogo puta dnevno, tako da se vlasnici ne uzbude ako životinja neće da jede, što više vode i to je to. Pored toga što vlasnički pas treba da bude čipovan i vakcinisan protiv besnila, odgovornost čuvanja ljubimaca podrazumeva i poštovanje pravila prilikom izvođenja. Da se pas vodi na povocu i da ima korpu ukoliko spada u kategoriju pasa kada je za to predviđena obaveza propisima. Moram da kažem da i vlasnici snose veliku odgovornost, znači psi koji su vlasnički treba da budu zatvoreni, da se šetaju na povocu i prosto većina pasa bi trebalo da ima korpe. Što kod nas nije slučaj da vidimo, a trebalo bi. Visoke temperature mogu dovesti do ozbiljnih problema kod pasa i mačaka, ali i kada su u pitanju ptice, akvarijumske ribice i drugi kućni ljubimci. Osnovno pravilo je ptice ne ostavljati u metalnim kavezima i bez ventilacije, a akvarijume blizu prozora. Nastavlja se realizacija programa u okviru ovogodišnjeg Pirotskog kulturnog leta. Sutra u Pirotu nastupa Marija Šerifović. Važi za jedan od najboljih ženskih vokala na Balkanu. Pobednica je pesme Eurovizije 2007. godine. Koncert će biti na Omladinskom stadionu. Počinje u 21 sat. Karte se mogu kupiti i večeras ispred Doma kulture do 21 sat po ceni od 600 dinara, dok će sutra na dan koncerta karta koštati 800 dinara. Na početku sportskog bloka o fudbalu, Radnički je juče na svom terenu pobedio ekipu Jedinstva iz Bošnjaca rezultatom 4:0 u trening utakmici u sklopu priprema za predstojeći početak prvenstva Prve lige Srbije. Strelci za Bele bili su Bajić i Spasić u prvom poluvremenu i Lazar Manić i Abedi Faje u drugom delu meča. U subotu Beli pred svojom publikom igraju još jedan meč. U Pirot dolazi ekipa Niškog Sinđelića, utakmica počinje u 17:30. U nedelju fudbaleri Radničkog putuju u Vranje i igraju sa ekipom Dinama. Mladi bek Vladimir Stefanović ostaje u ekipi košarkaškog kluba Pirot. Ovo će biti njegova treća sezona u dresu matičnog kluba. U klubu se nadaju da će i u narednoj sezoni pokazati svoje igračke potencijale u punom svetlu. Međunarodni fitness festival FitFest Black Cobra 2019 biće održan u nedelju na trgu ispred Doma kulture. Učesnike festivala očekuje bogat program i dobra zabava, kažu organizatori. Učesnike ovogodišnjeg međunarodnog fitness festivala FitFest Black Cobra 2019. očekuje rad sa 17 instruktora iz zemlje i inostranstva koji će tokom petočasovnog programa na trgu prezentovati različite fitness programe najaktuelnije u svetu, kaže organizator festivala Goran Krstić. Drago mi je da će ovog puta da dolaze, znači doći će Aneta iz Mađarske, doći će Violeta iz Rumunije, doći će Marija Zeri i Dimitris iz Grčke, zatim tu će biti znači naša Miroslava Dimitrija Mitrova iz Bugarske, koja je bila prošla dva FitFesta. Biće tu gosti iz Beograda, Pančeva, Bora, Zaječara, Leskovca, puno gradova, da ne nabrajam sve imena, to su zaista puno instruktorke, to su sve vrste instruktorke koje poznaju svoj posao, koje već učestvuju na tim master zumba časovima i ne samo što se tiče zumbe, strong by zumbe, već i aerobičnih programa kao što je kardio pilates, kardio workout, taj bo, combat fitness koji ću ja da radim i tako dalje, tako dalje. Osnova ovog događaja je vežbanje uz muziku. Zumba program je prilagođen svima, to je jedan aerobičan ples gde ovako jednim lepim plesom uz jednu lepu zumba špansku muziku svi mogu da se rekreiraju, da se lepo znoje i da otprate celu koreografiju. A što se tiče ovih napornih programa, ja to savjetujem svima da probaju kad su more da sednu, da popiju vodicu i da se vrate. Moj program će možda da bude najovako teži program. Ja hoću da predstavim takozvani Brazil Butt Lift, to je program gde se non stop rade čučnjivi iskoraci. Zatim program Combat Fitness koji je sličan kao Total Body Jump gde se rade borilačke veštine, ali uz mnogo prelaska u tu transverzalnu ranu, skakanje gore, skakanje dole, da ljudi vide da aerobik može da bude izuzetno napravljen.
Posetiocima ove lepe sportske manifestacije biće dostupno i savjetovanje o prevenciji sportskih povreda i merenje na dijagnostičkoj vagi. Za najaktivnije učesnike festivala obezbeđeni su pokloni. Festival je humanitarnog karaktera. Program počinje 28. jula u 16 sati na trgu i trajeće do 21 sat. Niš će biti domaćin predevropskog takmičenja u paraglajdingu u disciplini prelet. Takmičenje počinje u ponedeljak, a atraktivne letove moći će da gledaju i građani. Koje će poletište biti aktuelno kog dana, Višegrad ili Koritnik, to će zavisiti od vremenskih uslova. Nikada sa niških poletišta nije odjednom uzletelo 150 paraglajdera, koliko je najavljeno da će biti na predevropskom takmičenju u disciplini prelet od ponedeljka 29. jula. Prijavilo se mnogo više takmičara iz svih krajeva sveta, ali je 90 otpalo zbog propozicija koje ograničavaju broj pilota. Organizator je Vazduhoplovni savez Srbije, a neposredni organizator Paragliding klub Grumf Niš. Iz paragliding kluba Grumf nastupit će jedan takmičar u ovoj žestokoj konkurenciji, inače bit će negde oko 30 pilota iz Srbije, naravno iz Mađarske, opet mislim 40 i nešto, ne znam tačan broj, ali ukupno je 135 muških i 137 muških pilota i bit će oko 13 žena u konkurenciji. 13 žena, je li ima neka žena iz Srbije? Nema iz Srbije, dakle sve su iz inostranstva. Takozvana ruža vetrova koja se ovde pojavljuje i dobra poletišta garantuju dobro takmičenje. Dva poletišta imamo u, da kažem, našem okruženju. Poletište Višegradska stena iznad sela Oreovac na teritoriji gradske opštine Pantelej i poletište Koritnik na teritoriji gradske opštine Niška Banja. Poletište Višegrad je na 1020 metara nadmorske visine i spada u jedno od vodećih poletišta za ovu takmičarsku disciplinu. Potvrda tome je i ovo veliko interesovanje, dakle to je naše najbolje poletište i u Srbiji i u regionu i rekao bih čak u svetskim razmerama spada u top 10 poletišta. To piloti svetski znaju i zato vole da dođe ovde. Zainteresovani da izbliza vide ovo atraktivno takmičenje, trebalo bi da budu na poletištu oko 12 sati. Da li će to biti Višegradska stena iznad sela Oreovac ili Koritnik, organizatori će na vreme obavestiti jer se svakodnevno procenjuju vremenski uslovi. To bi bilo sve za ovo izdanje Hronike okruga. Ostanite dalje uz naš program i prijatan ostatak dana.